Ja se opuštam. Znači, nema ti mene učiti, ja sam 40 godina hodni. Ja sam dao, a ti me nisi mene uzelo. Znao si mi ovo? Opa! Moram brisati iz interneta, ajde. To je malo, to je malo. Ajmo sada, ajmo, ja, dva. Ništa nismo, ništa Trebaš mi, trebaš ti, da mi dođeš u dobru i zlu. Trebaš mi, trebaš samo ti, ma niko drugi ne treba mi. Ali dok na njoj to, ja. Trebaš mi, trebaš samo ti, da mi dođeš u dobru i zlu. Trebaš mi, trebaš samo ti, a niko drugi ne treba da njom. A ja da ja sam bolje niko drugi ne treba da njom. Niko drugi ne treba da njom. A nemoj da moram nešto rezat, ajde, smiri se. Morat ću rezat. Da rezi, da rezi. Ajde. Uvijek, vidi ga. Evo. Ljubav,